Da li ste znali da Novi Pazar ima svog ninđu? Ertan Karašik je u svom kraju zbog neobičnog hobija prava atrakcija. Izdvajaju ga fizička spremnost, ljubav prema ekstremnim situacijama, ali i prema dobru, koje promoviše svojim videoklipovima na internetu. Ja sam Ertan Karašik, u Pazaru sam poznat kao ninđa. Sve ono što zna i može opravdava Ertanov nadimak. Ekstremni potezi, okretnost, brzina i fizička spremnost ovog mladića izdvajaju od drugih. Vidim, ima tu neke energije, ima tu te eksplozivnosti. Svi su govorili, možeš ti još neki poteza. I onda sam ja počeo na treninzima, što više da se ono aktiviram, jer kada su meni dali tu motivaciju, tako, ajde, čim oni misle da ja mogu toliko, tako, ajde, dam maksimum, možda im je stvario njihove žele. Želeo je da se bavi različitim sportskim disciplinama. Trenirao je naporno, a danas nema toliko vremena, pa misli da je fizička spremnost i u njegovim genima. Nekom je potrebno malo više treninga, nekom manje. Što je zavisnosti koliko želju i volju ima za to da ostvari neki cilj. Mnogo toga je potrebno za ono čime se iz hobija bavi. Pre svega, dosta odricanja. Svi potezi za sobom nose poseban rizik i poseban strah. Ali da bi se to savladalo, moraš imati veliku koncentraciju i prije svega biti siguran da to možeš odraditi. Njegovi prijatelji su uvek tu da mu pomognu i podrže svaku ideju. U društvu je omiljen. Plašimo se nekad za njega, za njegove bravure koje on izvodi, ali sa druge strane smo opet sigurni u njega, jer sve ove godine koje on vežba i predan rad prema njegovom sportu i prema njegovom hobiju, doprinosi u sigurnost u njega. Pa najviše sam se plašio prvenstveno u njegovom prvom klipu preko mosta kada je išao na ruke, a i nekako onaj salto unazad je posebno od strane njega i nismo to očekivao iskreno od njega da može to i nekako sam se plašio njegovih pokreta. Novi Ertanu veoma često nagoveste neke nove poteze i pokrete. Najavi je odmah spreman da ih bez i malo priprema sprovede u delo. I onda pokušam par puta i stvarno mi upali. Odličan je Ertan i u break dance-u i tako uvek razveseli svoje prijatelje. Ertan je absolvent građevine na Državnom univerzitetu u Novom Pazaru. U videoklipovima koje objavljuje želi da pošalje jasnu poruku mladima, da prave vrednosti uvek pobeđuju, a on kao glavni lik uvek je na strani dobra. Svet je veoma zlo i opasno mesto. Spustite na kolena i držati tamo zauvek. Ako to dozvoliš. Pokušavajući ostvariti svoj san, naletećete na mnoga razočarenja. Ako odustanemo, trajat će zauvek. Thank you.
početku mi je bilo mnogo smiješno. Ne samo meni, nego i mojim drugarima, kad bi neki drugar otkrivno išao, e, ninja, šta ima, oni bi svi ono, a već ono vremeno to postaje navika, ljudi se naviknu na to i budu mi se ti drago. Svoju generaciju usmerava ne samo na prave životne vrednosti, već i na bavljenje sportom. Moja poruka mladima, pre svega verujte u sebe, trenirajte, jer u zdravom telu je zdrav duh.